Voliš li samog šlaga jesti? Ne odgovara Da. na ta pitanja. Da, ali mi poslije nekog vremena bude muka. Ona je još gora. Bude mi muka, ali ne, uzmem iz dućana onaj što stišćeš pa ide van, ono, baš lijepi šlag, ono, za torte i to. I ja to baš volim to jest, ako se to jede, ne znam da li se to jede ili, to se jede, jel da? Ali bude mi muka nakon nekog vremena. Jer je, ipak to je mlijeko, to je ono, ne može toga previše. I šećera ima unutra. Što se smiju A svi? zato što si nenormalna u razvoju.